Ajde, Lepi, treba da me voziš. Lepi, budi uvek u napadu. Napadaj ko dobro jutro. Napadi kada te napadaju. I podrži kada napadaju drugi. Ajde! Napadni nekulturu. Napadni kada te ne slušaju. Napadaj kada ne postoji sutra. Napadaj i sutra. Sve znaš, Lepi. Uvek u napadu. Admiral Bet. Veliki pozdrav za sve pratioce MMA Respekta, Zvezda večeri sa mnom, Aleksandar Ilić i Džoker. Ilke, čestitke na pobjedi i kakvi su prvi utisci? Pa ne bih rekao sam Zvezda večeri, svi su Zvezde. Ne može ovaj event da bude samo bez mene. Svi borci sudeluju u ovom eventu, tako da svi imamo podeljene uloge, ali dobro. Znam da je ovaj meč najviše izazivao pažnje. Ljudi su dočekali i to je to. Ono što si rekao da ćeš završiti Fabijana kao što si završio Žgelu i Pintu, to si i učinio. Tako je. Tri meča za redom nokauti u po 30 sekundi do minut. 3 meča, 2,5 minuta. Iskreno ti kažem, baš me briga, nek me osporavaju i dalje. Ja radim svoje, na kraju krajeva radim zbog sebe, zbog svoje porodice, zbog nekog malog kruga ljudi koji oko mene. Ne zanima me šta će ko sutra reći. Koliko ti znači iskreno ova pobjeda? I ovo je jedna Pa najveća pobjeda u tvojoj znači mi karijeri. najviše zbog sebe. Zbog sebe samog i zbog svoje porodice i zbog svog deteta. I zbog svog tima. Jer je i moj tim osporavan. Vicko je bio najgori trener. Marko Dimitrijević je bio jel smešan doktor, sad su opet najbolji. Tako ide. Sad će opet da budu najbolji. Da, publika na kraju na strani samo pobjedu. Publika voli pobednike i to je tako. I ja to razumem. I vidio si vjerovatno, publika pre samo ime borbe tipa bila podeljena kad si ti ja pobedio. izlazim, znaš, pola ljudi zviždi, pola ljudi peva, ja se vraćam, svi hoće se slikaju, svi vrište. Znaš. Šta je sljedeće za tebe? Ne znam, da sednem sa Mr. Bovom i sa Forgijem, da vidim šta će da ponude, kakav ugovor, koju situaciju. Moja želja je da ostanem ovde, se borim u regiji. Ja ovde želim i karijeru da završim, ali želim otvorena vrata prema Rusiji. To je jedino što želim i to sam već imao u ovom ugovoru. Možda trilogija sa Šlemenkom, da izravnam i tamo račune pa se vraćam ovde. Da, Miran Fabijan je prišao da se pozdravite, kakva je tvoja reakcija bila? Ne zanimam. Ne zanimam. Rekao sam mu kad mi ćerku spomene leti glava. Izbio sam mu 10 zuba. Može da ide u Novu Goricu i tamo da vrišti i urla. To je to. Kada si potpisao prvi ugovor za FNC, ti si rekao koja 4 protivnika želiš. Sad kad bi potpisao, ako Bog da, sljedeći ugovor, 4 protivnika, koga bi izabrao na FNC-u? Pa mislim da je realno na FNC-u da se desi meč između mene i Andije Vrtačića, između mene i Đanija. E sad, preostalo 2 protivnika, to bi ostavio FNC-u. Ono što ja ne bi voleo i što ću insistirati da ja ne radim meč sa Tomom Spahovićem, to ne prihvatam, jer je Tomo jedini borac iz FNC-a koji me podržao javno u onoj situaciji. Pokazuje da je veći čovjek od velike većine, iako nije sa mnom imao ne znam kakav odnos. To izuzetno cenim, poštujem, s njim se nikad neću boriti i neću se boriti s Fabijanom više. Ta trilogija me ne zanima. Ovo gašenje i to može da ide kuće, opako je prnje. I do kraja života gleda ovaj nokaut. Da te ne zadržavam više, kome posvećuješ pobjedu? Svoje ćerki i svom timu. Da, Ilke, hvala ti na intervju i vidimo se u Nema na Beogradu. čemu, uživaj. Aleksandar Ilić, pozdrav za sve.